Gospodine Nikoliću, na kraju, i vi i ja smo rođeni Piroćanci, morat ću da to potenciram, jer mi je drago da to potenciram. Čitao sam jutros da u nekim gradovima će imati probleme sa vodosnabdevanjem. Kada je Pirot u pitanju, to će morati svi da priznaju, apsolutno, ne samo da nemamo problem kada je u pitanju voda, ne samo da nemamo problem kada je u pitanju kvalitet vode, već na sve to i uz sve to, evo sad smo slušali jednu izuzetnu priču o tome da se mnogo ulaže i da su brojni projekti pred nama. Vaša završna reč o svemu ovome. Dakle, lepo je biti Piroćanac kada se na ovakav način razmišlja i radi. Meni prija da zadnjih godina, ne zadnjih dana, ne zadnjih meseci, nego zadnjih godina, dosta pohvala dolazi na račun Pirota. Na izgled grada, na funkcionisanje javnih preduzeća, na funkcionisanje lokalne samouprave, na sportske objekte. Sad smo postali grad. Sad smo grad, bit će olimpijada školska, znači mnogo toga se dešava, poznati smo po nekim specialitetima tipa kačkavalj, peglana kobasica. Znači, mislim da smo napravili jednu lepu, lepu priču i čini mi se da ponekad svi oni van Pirota nam pomalo i zavide na svemu ovome. Ja u čitavom ovom sistemu javnog preuzeća smo samo deliš nečega što bi trebalo da održi kvalitet i trudićemo se da tako bude. Hvala vam što vi i vaši saradnici, vaši radnici svojim radom doprinosite tom ugledu. Pirot zaista jeste postao grad, Pirot polako korača da bude evropski grad. Hvala vam.